Tiha propoved monaha. Pomolit ću se za vas tri iskušenice da ne odrastete, da ostanete uvek takve kakve jeste, sa tim teget maramama, te visine i tog uzrasta. Znate li kako ljudi neprimetno stiču korist samo time što vas vide? Jer danas je u svetu teško naći valjanu devojku. Većina devojaka je potpuno podivljala, u ruci cigareta, na licu nekakve grimase. A ovdje ljudi vide devojke koje su sebe posvetile Bogu, koje poju i raduju se. Misle, šta se to ovdje zbiva, nešto se dešava. Da kažemo da su glupe, nisu, da im nešto fali, nije ni to. Izgleda da je u pitanju nešto uzvišenije. Da, zaista, znate li koliko to pomaže? Kada Mirjani čak i neverujući dođu u neki manastir i vide prave monahe, tada ako imaju dobro nastrojenje, postaju verujući. Mnogi bezbožni naučnici koji su došli na Svetu Goru samo na ekskurziju potpuno su promenili svoj život. Ljudi su u dobrom smislu zamisle malo nad sobom i od toga stiču korist. Vide mlade, radosne ljude koji premda su imali sve preduslove da uspeju u svetu, ostaviše bogatstvo, položaj i tome slično, da bi žili podižnički uz molitvu i bdenije. Ljudi se pitaju, šta je ovo? Ako Bog zaista postoji, ako postoje drugi život i pakao, šta ja onda radim? I tako počinju manje da greše ili se pak potpuno ispravljaju. Znam jedan takav slučaj. Jedna devojka od 20 godina pokušala je da se ubije. Isekla je vene, ali su uspeli da je spasu. Posle toga tu se našao neki monah koji je odveo devojku u jedan ženski manastir. U početku ova sirotica bila kao podivljala, ali upoznaši se sa tamošnjim monahinjama, došla je sebi i rekla: ovde vidim jedan sasvim drugačiji svet, mogu li da ostanem sa vama? To je ta tiha propoved monaha. Propovedaju mnogi, ali malo njih uliva u ljude poverenje, jer njihov život ne odgovara njihovim rečima. Monah ne propoveda gromko da bi ga drugi slušali. On svojim životom ćutke propoveda Hrista i pomaže molitom. On živi evanđeljem i blagodat ga otkriva svetu. Tako monah propoveda evanđelje na najdelotvorniji način, a to je ono čega je žedan današnji svet. Kada monah govori, on ne izražava prosto neku misao, on govori iz iskustva. Ali čak i misao koju on izrazi nosi u sebi prosvećenje. Starče, ima i takih koji govore da mladići i devojke idu u manastir zato što su razočarani, ili zbog nekog telesnog nedostatka, ili zbog lakomislenosti. Izgleda da ti ljudi imaju na umu jedan ili dva takva događaja kojih su bili svedoci, pa sada iz zlobe ili zavisti klevetaju ostalih 20% monaha. Ali ako ispituju stvar, vidjet će da nije baš sve tako. Tada će shvatiti da tu ima nešto uzvišenije, da je tu pre svega Bog. Zato monah uvek treba svetu da pruža dobar primer, tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima. Pravi monah je svetlo svetu. Sećate se šta kaže sveti Jovan Lestičik: monasima su svetlost angeli, a svetlost svim ljudima je monaški život. Pomoć monaha donosi plod samo kada se monah razlikuje od Mirjana, jer ono što pomaže Mirjanima, namučenim taštim stvarima, jeste svetost, koja ih svojom prostotom uči da shvate dublji smisao života, kako bi nestala težina iz njihovog srca.